Dobrodošli na moj jedan radni dan. Ovako Hana Hadžijavdagić provodi svoje slobodno, a i radno vrijeme. Evo, danas snimam spot za Turkoviziju koji ćete uskoro moći vidjeti. A zašto sam tu? Tu sam da najavim jedan spektakularni parti. U saradnji Space promocije otvaramo spektakularan klub u Bihaću. 17. petak, 18. subota, klub Svarog Bihać. Ja radim koktele, vaša sam domaćica večeri, režim tortu, dočekujem vas na ulazu i još mnogo toga. Sa mnom dolazi i specijalni gost. Vidimo se.